aktuelni takmičar Elite 8, Mateja Matijević, danas se dva puta obratio svojoj devojci u kameru, a po drugi put društvo mu je pravio Luka Vujović. Ovaj emotivni trenutak izazvao je veliku pažnju javnosti, a Mateja je istakao da je došao s posebnim povodom, ističući da neće dolaziti svakodnevno i da trenutno ima specijalan povod. Imam specijalan povod zašto sam došao ovde, neću da dolazim svaki dan. Jedini si koji poznaje moju devojku, došao sam isključivo iz razloga da je pozdravim puno i da kažem da mi je užasno teško, a posebno danas jer mezak dana koje vidiš kako provodimo, govorio je Mateja. Pozdravljam ja osobu na slovo L, ja sam se čuo sa tobom i sve je u redu, Mateja te voli, dodao je Luka. Užasno mi je krivo i teško što ovako provodimo tih mezak dana. Jeste papučarski, ali moram da iskažem emocije. Strašno mi nedostaješ, ali svakim danom mi je sve gore. Ljubim te, ne mogu više, nastavio je Matijević svoju ispovest, nadam se da je sve okej, zajedno smo se upoznali kad sam došao da vidim mog druga i pričali smo. Mogu da ti kažem kao neko kejo je vaš prijatelj da je ovde teško, sigurna sam da ćete iz ovoga da izažete jači, rekao je Luka Vujović. Ovaj niz događaja unosi nove emocije i dramu u svet realitija, Elita 8, a javnost s nestrpljenjem iščekuje dalji razvoj situacije.